Na utakmici sa Bahreinom, koja je za našu fudbalsku reprezentaciju bila generalna proba pred svetsko prvenstvo u Kataru, ostvarena je ubedljiva pobjeda od 5-1. Iako rezultat nije bio u prvom planu, Srbija je pokazala kvalitet igre, iako još fudbaleri nisu potpuno aklimatizovani. Pa dobro, uvek kada igraš utakmicu, nebitno da li je trening, utakmica, kakva god je utakmica, želiš da pobediš, da stvaraš pobednički mentalitet, tako da mislim da to imamo i tako treba da nastavimo. Posle susreta u Bahreinu, fudbaleri Srbije su otputovali u Katar, u kojem su već odradili nekoliko treninga pred prvi susret sa Brazilom. Još nije poznato u kojem će sastavu višestruki šampion sveta igrati sa našom reprezentacijom. Ne znam ko će igrati, oni imaju ekipu da mogu naprave po meni tri prve postave, tako da kogod igra sigurno da će pokazati zašto je tamo, ali mi ćemo se pripremimo i imat ćemo da odgovorimo na to što oni odrade. Mnogo je neizvesnosti oko toga da li će zbog povrede naš najbolji strelac Aleksandar Mitrović biti spreman za igru u prvoj utakmici. Nekoliko dana je ostalo do ovog susreta sa Brazilom i nije poznato da li će biti u startnoj postavi. Pa da nisam spreman, ne bi bio sigurno poznan, tako da jesam, radimo, oporavljamo se, oporavak je pri kraju, onako još dan, dva možda, ali sve ok, tako da Bože zdravlje, sve će biti od prelika, onako se vraća, sve će biti ok. Osim Brazila, u grupi sa našom fudbalskom reprezentacijom na svetskom prvenstvu u Kataru su još Kamerun i Švajcarska.